Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement oublier. Je fume. Poštovani gledalci kanala 9, želim vam dobro veče. Kada budete čuli šta je tema večerašnje emisije, možda ćete pomisliti da smo odlučili nešto da se bavimo o ovim emisijama isključivo zdravljem. Nije baš tako. Nastavit ćemo da se bavimo svim temama za koje mislimo da zavređuju pažnju. Jednostavno, nekad se neke kockice slože i mi odlučimo da iskoristimo prisustvo nekih stručnih ljudi da bi pričali na temu zašto treba njih da čujemo, a ne da se edukujemo iz novina od komšija, komšinica i tome slično iz autobusa. Šta je ključna tema osim onih trača o kojima ne pričamo? To je alternativno lečenje. Nešto, stalno sada pričamo o zdravoj ishrani, pa pričamo o tome šta valja kad pijemo lekove, šta ne valja. Pa pričamo o tome da se bolestan čovek za slamku hvata, da je to skroz u redu. Pa pričamo o tome da smo čuli da je baš pomogao neki alternativni vid lečenja koji sprovodi se ili neretko iz garaže, radionice, kuhinje i tome slično. Nećemo o tome. Pričat ćemo o alternativnim vidovima lečenja, o zdravom životu i o zdravom lečenju, ma kako to vama sad zvučalo malo apsurdno, sa mojom gošćom koja je, mislim, samo dva dana još u Novom Sadu. Ona živi u Saudijskoj Arabiji, inače je lekar i zove se doktorka Slađana Velkov. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala. Doktorka, ste umorni? Pa jesam malo. Malo ste umorni, došli ste sa predavanje. Da. Bilo puno? Pa bilo je dosta ljudi, da. Vi ste došli i održali ste predavanje o Novom Sadu koji važi za jednu sredinu gde su ljudi ipak načitani, gde znaju puno toga. Da li vas iznenade neka pitanja i da li vas iznenadi naše neznanje i zablude? Pa ne, znajući koliko se malo govori o prirodnoj medicini i koliko malo se uči na fakultetu, koliko velikih zabluda imamo danas i u školama, ne iznenađuje me nikakva pitanja. Evo, ja ću reći na početku gledalcima da ne gubite vreme postavljajući dva sledeća pitanja. Prvo je, da li doktorka može negde da se kontaktira i da dođete s njom da razgovarate? Ne možete fizički, ona se vraća za par dana. Drugo pitanje će biti da li je zašto neka knjiga, još nije ni jedna knjiga. Sve što želite da čujete i saznate više od ovog što pruža večerašnja emisija, možete naći na čuvenoj društvenoj mreži Facebook ili na internet. A mi sad krećemo sa pričom. Telefon koji znate biće uključen za nekih 10-15 minuta. Doktorka, evo da krenemo prvo od zdravog života. S tim što naš razgovor će biti takav da gledaoci posle toga sami donesu zaključke. Mi nikom ništa ne sugerišemo. A ja ću vas pitati sve kao totalni laik i neko koji ima priliku, recimo, da vas je sreo kod neke prijateljice, čuo čime se bavite. Tako, moguće da se i mojim pitanjima začudite, ali prosto, ja mislim da bi to ljudi pitali koji gledaju. Ajde da krenemo od zdravog života, od zdrave hrane, od toga da kad smo bolesni, a i kad smo zdravi, kažemo, vidi, moramo da jedemo jaku hranu kad smo bolesni, da ojačamo organizam. Šta je zdrava hrana? Šta mi jedemo, a šta ne jedemo? Da. Pre da krenemo sa razgovorom, ja bih se najpre ogradila. Izvolite. Ovaj naš razgovor je isključivo edukativne svrhe i nemam nameru da dijagnostikujem ili lečim jednu bolest večeras. Svi koji su bolesni, savjetujem ih da se obrate svom lekaru. Šta je zdrava hrana? Najpre, mi jedemo hranu za koju nismo dizajnirani. Mi ljudi nismo dizajnirani, recimo, za ishranu u životinskim produktima. Zašto to kažem? Zato što mi nismo dizajnirani da jedemo meso najpre. Kako? Po svim analizama, odnosno svim upoređenjima, mi ne spadamo u grupu mesojeda, već biljojeda. Naime, mesojedi, odnosno zveri, imaju i su jako brze. Imaju kandže,
i mogu da uhvate životinju u trku. Dok recimo mi ljudi imamo ravne nokte, nemamo kandže i jako smo spori kao i biljojedi i ne možemo uhvatiti životinju. Zatim, mesojedi, odnosno zveri, imaju vertikalni zagrižaj, što znači mogu otkinuti meso. Čeljustima, da. Dok mi, na primjer, kao i biljojedi, imamo vertikalne i horizontalne pokrete vilice, što znači da je naša vilica dizajnirana za mlevenje hrane. Zatim, što se tiče kiselosti u stomaku, mesojedi imaju 20 puta jaču kiselinu od ljudi i biljojeda. Također imaju jako kratka creva u odnosu na nas ljude koji imaju jako duga creva. Tako da kada jedna mačka pojede meso, onda će ona najpre početi da vari to meso u ustima, zato što ima kiselinu u ustima, zatim će svom jakom kiselinom digestirati to meso u stomaku i zbog kratkih creva brzo izbaciti iz organizma. Dok, kada ljudi jedu meso, onda će zbog nedostatka kiseline u ustima, nemamo kiselinu u ustima kao mesojedi, neće početi varanje već u ustima, u želucu nemamo dovoljno jaku kiselinu za varanje mesa, tako da će se meso raspadati u našem stomaku umjesto digestirati. Zbog dužine creva, zbog dugih creva, doći će do zadržavanja tog mesa i do 3 dana, odnosno 72 sata. I ono truli u stvari. Ono truli u stomaku, da, i produkti tog raspadanja su u stvari kiseline, toksini, koji će biti ponovo apsorbovani u telo i izazvati mnoge bolesti, između ostalih i rak. Ukoliko želite da vidite šta se dešava sa mesom u stomaku, možete staviti parče mesa na kuhinskom stolu na sobnoj temperaturi 3 dana koliko ostaje u našem stomaku i apsolutno isti proces se dešava i u našem telu. To je jedna, recimo, zabluda da smo mi mesojedi. Kako je počela ta visokoproteinska ishrana? Naime, 1914. godine, kada su Osborn i Mendel hranili pacove prilikom jednog eksperimenta visokoproteinskom hranom, pacovi su brzo rasli. Vrlo brzo posle toga uvedena je visokoproteinska ishrana uopšte u ovoj našoj civilizaciji i tada kreće jedenje mesa, velike količine mleka, jaja itd. Taj eksperiment, odnosno ti zaključci su kasnije opovrgnuti. Dokazano je da su ti pacovi, znači utvrđeno je da su ti pacovi također dobili razne bolesti i znači bili su bolesni, umirali su, kraće su živjeli. Međutim, mi i danas ne znamo za rezultate tih istraživanja i dalje mi imamo tako visokoproteinsku ishranu koja se i dan danas uči po školama, tako da imamo piramide koje se uče po školama i na fakultetima na kojima se tako nalazi i mesna i mlečna ishrana. A zašto ne mleko? Također, kao i svi ostali produkti životinja, mleko, naime, nijedna životinja ne pije mleko posle perioda dojenja, osim čoveka. Nijedna životinja ne pije mleko druge životinje osim čoveka. Naprimjer, ukoliko vi date jednom, kravlje mleko je dizajnirano za jedno tele koje za godinu dana poraste pola tone. Međutim, naše bebe rastu vrlo sporo, mnogo manje od teladi i višak proteina u tom mleku će dovesti do mnogobrojnih problema. Zatim imamo problem kada ako već pijemo to mleko, onda, jel tako, pijemo pasterizovano mleko. Prilikom pasterizacije dolazi do ubijanja mleka, odnosno na visokim temperaturama dolazi do ubijanja enzima u mleku i mi to mleko dalje zovemo bela mrtva tečnost. U tom mleku nema ničega. Što se tiče homogenizacije, homogenizacija se radi da bi se molekuli mleka slomili. Iz kog razloga? Znači, isključivi jedini razlog je da bi se mleko duže zadržalo na rafovima. Znači, tu imamo tako profit. Međutim,
Šta se dešava sa tim mlekom? Ti sitni molekuli mleka će prodreti kroz krvne sudove, ući će, znači probit će tu krvnu barijeru i napravit će rupe u našim krvnim sudovima gde će se kasnije holesterol taložiti i imamo tako sledstveno zakrčenja i tako dalje. Pa mogu ja nešto sad da vas pitam? Kada ste rekli da nijedna životinja ne pije životinje druge, mleko druge životinje, i sad ću da vas pitam nešto vam rekla, možda ćete se nasmijati, pa mačke piju mleko. Mi mačkama dajemo i mačke vole da piju mleko. Da, pa vidite, mačka će... Jel pričamo o štetnosti ili o želji? Ne, znači vi ukoliko, na primjer, evo, možda će vam ovaj primjer dati nešto, možda će vam odgovoriti slično. Inače, mačke su isključivi mesojedi i mačke jedu, znači dizajnere su da jedu meso. Dobro, jedu miševe, da. Ali ne odbijaju mleko mačke. Ali evo, pa ne odbijaju kada im vi ne date... Mislim vas pitam, da. Kada im vi ne date ono za što su one dizajnirane. Recimo, vi imate kako se hrane krave ili odnosno životinje na farmama. Uglavnom to ljudi ne znaju. Životinje se na farmama hrane koštanim brašnom ili životinskim brašnom. Kako se to sprema? Skupljaju se mrtve životinje, zatim se kuvaju, suši se ta masa i onda se to melje. Taj prah koji se dobije od tih mrtvih životinja se daje životinjama na farmama. Tako da recimo vidimo kravu koja je biljojed, međutim koja je primorana da jede meso, odnosno svoje potomke ili svoje roditelje, da bi preživala. Znači, ta krava u prirodi to neće jesti. Kao što ni mačka u prirodi neće piti mleko. Mačka će jesti miševe i slične životinje. Takođe, kad smo već spomenuli to koštano brašno, naučnik Stanley Prusiner je dobio Nobelovu nagradu za otkriće priona, odnosno infektivnih proteina. To su infektivni proteini koji se ne mogu uništiti ni na 1000 stepeni Celzijusovih. Tako da su se ti prioni preko teog koštanog brašna, odnosno tih životinja koje su tako kuvane i mlevene i dobivano je od njih koštano brašno, preko tih životinja su krave dobijale te prione i obolevale od bolesti ludih krava. A mi kod ljudi danas imamo jednu bolest koja se zove Jacobs-Creutzfeldova bolest, koja je oblik demencije i koja je u stvari jedna te ista bolest. Odnosno bolest ludih krava, samo kod čoveka, i mi je također na sličan način dobijemo kao što su i one dobile od drugih životinja. Znači mi primoravamo životinja da jedu nekakvu hranu za koju ono nisu dizajnirane. Da, rekli ste da, otkud ta priča, to odlično imate na jednom slajdu, od čega je narastao slon? Da, pa obično pitam na predavanju ljude, svi me pitaju odakle proteini, nama trebaju proteini. Međutim, ja ih pitam odakle slon dobije proteine. Znači, on je ogroman, ima odakle njemu kalcijum, je li tako? Da. Ima ogromne kosti, ima ogromne kljove, a on jede samo zeleno lišće. Mi u zelenom lišću imamo ogromne količine kalcijuma i proteina, sasvim dovoljno. Kad smo već kod proteina, interesantno je reći da mi možemo da akumuliramo samo 30 grama proteina dnevno. Međutim, kada se hranimo životinskom hranom, onda unosimo negde između 120 i 150 grama dnevno. Šta to znači? Šta to znači? Znači, sav višak onih proteina moramo izbaciti. Prilikom tog procesa, proteini idu, jel tako, u našu jetru, u jetri se to razlaže i produkt tog razlaganja je sumporna kiselina.